Znači imamo ta dva modela. Znači ne možeš malo i glupo, prosto to neće da bude zapaženo. Mnogo i glupo može da bude zapaženo. Pitam kao nekoga, nisam nikoga još pitao, ali mi je odlično šlagvort pitanje. Pomenuo si Gary Vee, 15 ljudi, pomenuo si da imaš kolegu koji radi s tobom snimanje, većina drugih ljudi koji rade sadržaj, verovatno rade sama, neko ima partnera, neko ima zaposleno, nije bitno. Kao firme kroz marketing sugerišemo brendovima da treba da ima što više sadržaja. Gde je odnos toga da treba da kreiramo što više sadržaja, da budem na što više kanala, u odnosu na to da šta mi je isplativo da radim sam, naspram toga da imam pomoć u tome. Sad sam kao karamela, i te dali mi se te pogledali, možda ti je to jednostavno. Da, u kom momentu ti je opravdano da, recimo, imaš partnere na kreiranju sadržaja, ako je možda čak i treba da platiš, nebitno da li te snimaju, montiraju, rade marketing, naspram toga da kreiranje sadržaja samo po sebi je content marketing koji u startu ne donosi odmah ROI, nego tek posle. Znači, kad se isplati? Isplati se kada tvoj sat vredi više od sata onog koga angažuješ. Znači, ako moj sat vredi više od sata videografa, onda je moment da ga angažujem. Ako moj sat vredi manje od toga što ću ja da ga angažujem, onda sam. Inače, ja sam do pre 6 meseci sadržaj sam kreirao. Apsolutno sve. Od svih tekstova, od svih videa, dobro, ajde, tagovanje smo radili sa timom ljudi, ali sve videa, 30-60 videa koje sam svaki dan, sve sam sam. Od snimanja, montiranja, osmišljanja, znači apsolutno sam. Tek sada, poslednjih 6 meseci, mislim, nema ni 6, ne znam koliko dugo radim sa Nikolom, 3-4 meseca. Meni neko snima. Eto, znači, jako je puno vremena prošlo. Sad hoću drugo pitanje i oko količine ovog sadržaja. Tu generalno ima dva pristupa. Puno i malo, ali epic. Znači, imamo ta dva modela. Znači, ne možeš malo i glupo, prosto to neće da bude zapaženo. Mnogo i glupo može da bude zapaženo. Mnogo i solidno može da te vine u imperiju. Znači, solidan sadržaj, a da ga ima mnogo, može da te vine u imperiju. Mnogo i epic ne postoji. Prosto, ne može niko na svetu ne kreira mnogo i epic sadržaja. Ni Gary Vee, nije baš svaki sadržaj epic, da se razumemo. S druge strane, imamo malo kreiranje sadržaja, ali epic sadržaja. To mi je, na primer, Istokov blog. On jednom u 100 godina, nekad se malo zaleti, pa ima kao 3 teksta u 2-3 meseca, pa ga nema, evo, 6 meseci. Ali on kreira jedan komad koji je epic. Zaista epic komad sadržaja. I to može, ako možeš da kreiraš epic komad sadržaja, treba biti iskren prema sebi. Ja mislim da ja ne mogu, da ne umem da kreiram epic sadržaj. Ja mogu solidan sadržaj da kreiram. Stoga, mislim da ga mora imati više od jednom u 6 meseci. Istok možda može jednom u 6 meseci, zato što napravi sadržaj koji je epic. Ako brendovi mogu da kreiraju epic sadržaj, ne moraju 3 puta nedelje. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, mi se vidimo ponovo u narednom klipu. Pozdrav!